poljoprivrednoj školi u Svilajncu u četvrtak prepodne izbio je požar, a u potpunosti je izgoreo skladišni prostor za seno. Kako je za našu emisiju rekao direktor škole Zoran Radosavljević, materijalna šteta jeste velika, ali na sreću niko nije povređen. Došlo je do paljenja senjaka gde smo imali veliku količinu hrane za životinje koje gajimo i koje ishranjujemo, tako da prosto je došlo do paljenja, još uvijek se, da kažem, prosto službe rade svoj posao i još uvijek ne znamo šta je tačan uzrok, ali mislimo na kraju krajeva da je ljudska nemarnost negde, ali ne možemo da tvrdimo ništa dok se svi zvanični izveštaji ne reše. Niko nije povređen, hvala Bogu, i nije se vatra proširila dalje jer su nam tu i objekat za životinje štala, imamo dalje objekat s mašinama koje je takođe iza, zatim neku preradu mleka u drugom objektu. Požar se, da kažem, tu lokalizovao. Izgorilo je oko 700 rolobala, a na ekonomiji se nalazi oko 40 grla krupne stoke i isto toliko ovaca koje su sada ostale bez hrane. Istog dana kada je snimak požara podeljen na društvenim mrežama, javio se veliki broj ljudi sa željom da pomognu, dodaje Radosavljević. Odmah da kažem da su iz naše opštine već poljoprivrednici pritekli u pomoć, jer smo mi dobro poznati i šira i uvek smo nastrojeni da mi nudimo pomoć. Ovog momenta je svakako potrebna za početak i dobili smo nešto hrane od naših poljoprivrednika iz naše opštine, ali zovu i ljudi sa strane takođe koji žele da doniraju, da pomognu, jer tek nas čeka zimska sezona gde treba stvoriti hranu za životinje, svakako ćemo morati nešto i da kupimo i to je to, mislim. To je način koji moramo dalje da funkcionišemo. Direktor se zahvaljuje svima koji su pritekli u pomoć, a škola će nastojati da što pre sve vrati u pređašnje stanje. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.